Boga mi je ovo tema o kojoj ćemo pričati na dnevnom nivou. Nedostatak fizičke aktivnosti loše utiče ne samo na fizičko, nego i na mentalno zdravlje. To pokazuje najnovije istraživanje britanskih naučnika. Među fizički neaktivnim stanovništvom depresija i anksioznost su u porazu. Svetska zdravstvena organizacija procenila je da bi se adekvatnom fizičkom aktivnošću moglo izbeći više od 5 miliona smrti godišnje. Svaka četvrta osoba na planeti nije dovoljno fizički aktivna, a u godini koja je na izmaku ta brojka se dodatno još povećala. Kako i duh i telo da dovedemo u neki balans, pravi balans? Šta je znak za uzbunu? Koje nam to znake telo šalje kada kaže dosta? Idemo u šetnju. Šta za sebe u danima koji dolaze možemo da uradimo za svoje zdravlje uprkos ovoj koroni? O tome ćemo ovoga jutra sa doktorkom Aleksandrom Dutinom, ona je psihijatar, i doktorom Sašom Plećevićem, on je fitness stručnjak. Dobro jutro, izvolite. Pleća je ovde kod nas u studiju. Dobrodošao. Kako si? Hvala ti što sam pozvala. Ećemo tako? Hajde ja ovako. Na, pa ne, pa ja se, verujem, ja se ni ne pozdravljam nikako. Dobre, izvini. Pa ne kažem tebi, nego hoću ti kažem, ne znam, uopšte ljudi različito reaguju. Da li ovo, pa dobro, to je. I nekako čini mi se da vežbamo dosta sad način na koji da se uopšte pozdravljamo. Da ne zameramo nikome. Nikome, da. I ako neću da se pozdravi, ako hoće da se skloni, ako hoće, to je legitimno skroz. Da krenemo od naše doktorke Aleksandra Dutina, već sam rekla, psihijatar je sa nama putem video linka. Hvala vam što se uključujete. Veoma je važno da kažemo da struka kaže da broj depresivnih je u porastu u ovom prethodnom periodu. Broj gojaznih je u velikom porastu. Fizička neaktivnost u stvari znači, kažu stručnjaci, loše mentalno zdravlje. I sad imamo recimo Britance koji su radili istraživanje na istim ispitanicima u tom nekom razmaku od 7 godina i rezultati su sledeći. Kažu, pacijentima koji nisu bili fizički aktivni, mentalno zdravlje se pogoršalo. Kod pacijenata sa lošijom snagom mišića uočeni su 98% veći izgledi za razvoj simptoma depresije i 60% veći izgledi za razvoj simptoma neke teskobe. Šta ste vi uočili konkretno u prethodnom periodu, u poslednjih ovih 10 meseci koliko se borimo svi sa koronom, kod pacijenata u Srbiji? Dobar dan. Ono što smo mi primetili u našoj klinici i u radu, svakodnevnom radu sa pacijentima, je da je porast depresivnih oboljenja, kao i oboljenja iz anksioznog spektra. I između ostalog, tu ove mere koje su važne za sprečavanje, širenje zaraze zapravo su jedan od faktora koji utiče na promenu načina života, a kod mnogih ljudi i smanjenje fizičke aktivnosti. Inače, i pre ove COVID pandemije, ljudi koji su manje bili fizički aktivni imali su veći rizik za razvoj depresije i anksioznosti, odnosno ljudi koji su u svoj, dakle, koji su već imali simptome i dijagnozu depresije i anksioznosti, koji su pored farmakoterapije, psihoterapije uključili i umerenu fizičku aktivnost, su, da kažemo, brže izlazili svojih problema i rešavali svoju simptomatologiju. Recite mi, kada se uopšte priča, evo, o fizičkim aktivnostima, šta je to što mi možemo da uradimo kada ne možemo da šetamo, kada imamo karantin, kada smo nekako uplašeni da ćemo možda proći pored nekoga na ulici ko će da kine? Šta da radimo? Pa, fizička aktivnost je izuzetno važna. Pa to znamo, da. Ali još jednom sam htio da kažem i koleginici, ljudi koji preterano vežbaju, koji imaju preterano fizičku aktivnost i nepravilno vežbaju, oni takođe ulaze u depresiju i anksioznost. Stvarno? Da. Oni koji preterano vežbaju, to nije dobro. Ne vežbati nije dobro, nego fizička aktivnost treba da je umerena. Evo sad vreme COVID-a. Ljudi koji preterano vežbaju i koji imaju one dijete koje su prestroge, njima pada imunitet i mnogo je veća šansa da obole od virusa, od COVID-a.
A tako ljudi koji ne vežbaju i koji jedu po čitav dan kući, i oni je veća šansa, pada imunitet i veća je šansa da... A kako pada imunitet kada lepo jedete? Onako dobro, srpski... A možda zamisliš kada jedeš recimo po 2000 kalorije više nego što tebi treba, ti onda, Jovana, gomilaš mast. A sama mast je kao endokrini organ, ali negativan, tako da utiče tako da dolazi do pada imuniteta. Zašto? Zato što u stvari moj organizam troši energiju da bi to svario? Šta je pojma? Troši energiju što bi svario i pravi ti masne naslage, a masne naslage same po sebi, ta maste, masne ćelije su loše u organizmu. Oblažu ti krvne sudove, pa manje kiselnika dođe do mozga, pa ti oblažu krvne sudove, pa ti začepe srce, pa ti začepe bubrege. Znači, to su sve posljedice te fizičke neaktivnosti i preterane ishrane. Drugo, ljudi koji preterano jedu šećer, šta koji je najveći neprijatelj čovečanstva, pa šećer. Ti jedeš posle pola sata. Pa ko je to dokazao? Pa je li ima nešto lepše od šećera? Pa nema ništa lepše od šećera, ja se slažem s tom. Ali ti naročito možeš, a i ja mogu, zato što imam redovnu fizičku aktivnost i zato što znam koliko i šta treba uzeti. Mogu ti kažem jednu stvar? Vidi ovo. Slušaj. Šetnja. Sad u vreme korone. Šetnja. Svako ima od nas vremena da šeta, je li tako? Da li ti znaš koliko, Jovana, kada bi sve naše krvne sudove stavili kao prav put, koliko bi kilometara dobili? Koja kamera mene snima? Je li ova šestica? E, mogu tu da pokažem? Koja ti svetli? Može. Pogledajte, dragi moji gledaoci, koliko mi krvnih sudova imamo u telu. 100.000 kilometara. Ma je li moguće to? Vidi, 100.000 kilometara kada bi sve naše vene, arteriole, venule, arterije, velike, male, spojili kao prav put. To je 100.000 kilometara. Sad ću ja da vam pokažem zašto je bitna fizička aktivnost i recimo ta šetnja. Onda ću da objasnim kako je šetnja pozitivno utiče na depresiju, anksioznost i tako dalje. Gledaj ovo. Koliko kada smo u miru, koliko tebi srce radi? 80 u minuti. Prosečnom čoveku 80 u minuti. Znate šta radi tih 80 u minuti? Ovako, srce je najsavršenija pumpa na svetu. Ona ti uradi ovo, pap! I tako u minutu 80. A ona tebi isporuči za taj minut, znaš koliko krvi kroz telo? 5 litara krvi. Dobro. 80 minuti. I sad vidi ovako. Ako mi imamo jednu redovnu fizičku aktivnost svaki dan, po 45 minuta šetnja, da šetnja bude u zoni zdravlja, znači da ostavimo malo oštrije disanje, malo ubrzani srčni rad, nama će posle 3 meseca srce nam neće raditi 80 u minuti kada sedimo. Nego će raditi 70, jer smo ga ojačali. Je li to dobro? Pa to je fenomenalno. A ne, ne, ali to je fenomenalno. Mi smo ga ojačali. I onda on neko... Vidi ovako da ti kažem. Svako od nas, to kardiolozi podređeni kažu, da svako od nas kada se rodimo, imamo naše srce kuca recimo 5 milijardi 500 hiljada otkucaja. Posle toga mi umiremo. A mi ga ovako štedimo. Je li tako? Koliko će nama vremena trebati ako radi 70 minuti posle 3 meseca šetnje, jer srce postaje jače, ono i dalje istiskuje tih 5 litra krvi. Ali, da, logično je sve to što sad kažeš. Ali radi 10 manje u minuti. Ako radi 10 manje u minuti, u satu je, dragi moji, 600 otkucaja manje. A na godišnjem nivou je 5 miliona otkucaja manje. A onda možeš zamisliš, recimo, ako je meni zapisano 5 milijardi otkucaja, da moje srce radi, da ću posle 5 milijarda umreti, staje. Čekaj, ti hoćeš meni da kažeš da naš mehanizam, a to je naš organizam, da svako od nas ima zapisano koliko će imati otkucaja. Određeni kardiolozi tvrde da svako od nas ima određeni koliko srce ima svoj vek. I kaže, kod njega kuca, evo, kod kameramana 5 milijardi 500 otkucaja, kod tebe recimo 10 milijardi, kod mene recimo 5 milijardi i 700 hiljada otkucaja, kaže. E, i sad, ako mi treniramo ovako umereno i mi smo srce ojačali, ono radi... Koliko? 5 miliona otkucaja manje u minuti. Da ti kažem, imaš super strategiju da nagovoriš sve one lenjivce kao što sam ja da vežbaju. Sad si me već uprosio za zdravlje. Nije sad samo, ne, sad nije više tema kao ja. Ali to je najvažnije. I sada naučno je dokazano, je li tu koleginica, pa da ne prekidam, ali ono čeka? Ne, tu je koleginica. Vidi ovo.
Evo i koleginica to bolje zna nego ja. Po staračkim domom je recimo u Americi, dok sam živo u San Francisco, ja sam to malo istraživao, gledao. U staračkim domom su radili recimo istraživanja. Uzeli su dve grupe. Ovih ljudi koji su preko 70 godina. Oni koji nisu imali fizičku aktivnost i ovi koji su imali svaki dan fizičku aktivnost, odnosno tu brzu šetnju. Kod ovih koji su imali svaki dan je zabeleženo manji stepen zaboravnosti i demenciju ne kod ovih koji nisu to imali. Ne govorim samo o ovim stvarima, pošto psihijatri kažu da se potiče iz glave, da svaka bolest potiče iz glave. To i ja se slažem s time, znate, u većini slučajeva. Ali se radi o tome da mnoga istraživanja pokazuju da pravilan način ishrane, tu ću nešto da kažem posle ako imam vremena, pravilan način ishrane i ta zdrava fizička aktivnost i dobar san i pozitivna energija zamenjuju sve lekove. Dobro, e, kad smo kod lekova, ajde, baš sam to htela sa doktorkom da prokomentarišem. Dakle, kažu da se povećao i broj onih u našoj zemlji koji se leče bensedinima ili bilo kojim lekovima za svirenje. Ali imate vi informacije koje govore u prilog tome? Pa, da kažem, još uvijek nije rađeno istraživanje na tu temu, ali ono što dobijamo od podataka u svakodnevnom radu, to je da možemo da primetimo da mnogo ljudi koji su bolovali od korone i, da kažem, završili priču sa koronom, da im se u tom nekom post-covid periodu javljaju simptomi depresije, anksioznosti i da posežu ne samo za anksioliticima, već i za antidepresivima. A što? Šta je najveći razlog tome? Dakle, šta je najveći razlog te depresije? Obično se ljudi žale na umor, osjećaj manjka energije, da nemaju snage za neke svakodnevne aktivnosti, imaju strah, odnosno strahove da im se nešto i dalje dešava u telu, imaju neke bolove u grudima, glavobolje, dakle koje prestaju kada je prestala, odnosno koji ne prestaju i persistiraju. Dobro, izgubili smo doktorku. Jel se čujemo? Da, evo me. Aha, slušam vas. Čujemo se, čujemo se. Dakle, ne prestaju iako je prestala bolest, jel tako? To ste hteli da kažete. Da. Takođe, ljudi koji su se aktivno bavili sportom imaju problem da se vrate i nemaju energije, snage da se vrate svakodnevnim aktivnostima u teretani, profesionalni sportisti takođe. I to su sve neke stvari koje loše, odnosno negativno utiču na raspoloženje i celokupno psihičko funkcionisanje. A dobro, da li vi tim ljudima kažete, pa dobro, nema veze, ajde dok se sve ne vrati u neko normalno stanje, uzmite lekove za smirenje, nemojte da se mučite, ili ne pribegavate medikamentima? Sve zavisi od stepena izraženosti simptoma. Znači, ako neko ima simptome, na primjer depresije, koji ga značajno ometaju u svakodnevnom funkcionisanju. Dakle, to je takav pad energije, volje, raspoloženja, da osoba nema energije za neke uobičajene aktivnosti. Onda, da biste vi mogli da radite s njim neke druge stvari, psihoterapiju, da ga ohrabrite, da on krene ponovo da se vrati u život, neophodno je da se uvede i lek. Samo mi recite za kraj, dakle, slušamo svakodnevno ove izveštaje danas posle korone, tek čeka epidemija mentalnih bolesti. Jel možemo to pričom, savetima da predupredimo ili je to prosto nešto što nam sledi šta god mi radili? Možemo, u svakom slučaju možemo da uradimo nešto, a to je da pričamo na tu temu i da ne dozvolimo, dakle, da ljudi koji imaju simptome ostanu u svojim kućama, dakle, neophodno je da se blagovremeno jave psihijatrima ili psiholozima, dakle, da se njihov problem rešava dok je, da kažem, manji. To je ono što je važno. Isto tako je važno da ljudi koji su pored tih osoba koji imaju bilo kakve psihičke probleme brinu o njima i da ako oni ne žele da traže pomoć, dakle da ih na neki način motivišu da to urade. Hvala vam mnogo što ste se... To je neka obaveza svih nas. Hvala vam što ste se uključili u naš program, u našem studiju i dalje doktor Saša Plećević. Dakle, ako pričamo...
ajde ovako da postavimo. Dakle, imamo osobu koja ima 40 godina, nikad nije vežbala i došla je korona. I kaže, Boga mi, evo svi me savjetuju da malo šetam, da nešto radim. Da li je opasno krenuti odjednom? Pa ne, što se tiče šetnje, ne. Znači, šetnje može za svakoga. Šetnje, pa vidi, oko fizičke aktivnosti ljudi sad i postavljaju ona četiri pitanja. Prvo pitanje je šta da rade. Dobro. Drugo pitanje je, ako je odrede da nešto rade, kojim intenzitetom da rade. Dobro. Znači, koliko da se zamaraju. Koliko često, koliko da, koliko naporno. Treće pitanje je koliko dugo da im traje ta fizička aktivnost i četvrto pitanje je koliko često. Znači, šta, kojim intenzitetom, koliko dugo da traje i koliko puta nedeljno da rade to. To su ta četiri pitanja. Jel imaš odgovor? Evo odgovor. Evo. Brza šetnja. Znači šetnja. Zašto šetnja? Prilikom šetnje aktiviraju se velike grupe mišića, zglobovi, ligamenata, tetiva. Znači šetnja pozitivno utiče na vaš lokomotorni sistem. Šetnja pozitivno utiče na vaš respiratorni sistem, pluća, disajne organe. Dobro. Šetnja pozitivno utiče na vaš kardiovaskularni sistem, srce i krvne sudove. Prilikom šetnja nisu potrebne neke baš uslovi, ne znam koji. Jer vi za trčanje morate da znate i tehniku trčanja, da imate posebnu podlogu, da trčite sa posebnom opremom, da bi to bilo kako treba. A što tiče šetnje, ne trebam ništa toga. Udobna obuća i odeća da je baš onako prilagođena. Pa dobro, da vam je prijatno. Tako je. I nemojte samo da šetate u centru grada. Znači šetnja. Zašto da ne šetam u centru grada zbog zagađenja? Pa naravno, zbog zagađenja. Znači šetnja. Imamo reku, imamo Savu, imamo Dunav, imamo Zvezkoš, imamo Košutnjak, imamo recimo i ljudi koji nas gledaju iz unutrašnjosti, tek tamo imaju gde, razumeš? Znači šetnja. Koliko drugo traje šetnja? Sat vremena. Kojim intenzitetom u zoni zdravlja? Dosta imamo malo oštrije disanje, malo brzani srčni rad. To je ta prijatna šetnja. U početku šetnje malo se zagrijemo, par vežbi rastezanja, onda lagano krenemo, onda idemo u toj zoni zdravlja, posljednjih 5 minuta rasklađivanje, isto rastezanje, kraj treninga. Koliko puta najedno? Svaki dan. Svaki dan? Svaki dan. Ali tu 45 minuta, znaš šta ti me dobijaš? Ali sad neko kaže, ja nemam vremena. Nemam vremena, evo ja ti kažem nemam vremena. Ja kažem nemam vremena. Da, ali imam ideju. Ajde. Dok si u kući s decom, sve radiš u zoni zdravlja. Pokupiš jedno dete, dođeš, pa znači ne ono noga pred nogu, nego da bude, evo sad si u studiju. Pa s decom nema noga pred nogu. Nema pred nogu, ali vidi, i sad si u studiju. I sad, kada budeš otišao na pauzu, da odeš tamo u zoni zdravlja. Sve da radiš, da imaš te mikrocikluse, da imaš šetnje 5, 3, 7, 8, 10, 15 minuta, pa da se skupi u tih 45 minuta, ali da budu bitno zoni zdravlja, to je isto kao da ste šetali jednom od 45 minuta. Eto, ima vremena. Dobro, ne, pa super ti je taj savjet. I dao sam i taj odgovor. Znači, čak je naučno i dokazano da te mikrociklusi imaju veći efekt nego ta jedna šetnja od 45 minuta. Ali nije samo šetnja. I nije samo, to je najidealnija fizička aktivnost. Ali za depresiju, anksioznost u ovom vremenu i kada smo zatvoreni, još jedna stvar je izuzetno važna. Šta? To je hrana. Hrana. Shvatili smo, nema šećera. Čega još nema? Ne, ne, može šećera, ali umereno. Gledaj, samo jedno sada ti kažem. Znači, ljudi koji preterano vode računa o ishrani i treningu, evo, koleginice, nismo imali prilike o tome da pričamo. Ljudi koji preterano vode računa o ishrani i treningu, to se zove otoreksija, to je savremena bolest. To su ljudi koji neće da kupe paradajz na balonu, nego idu do zemunske pijace, čuju su tamo bolji. Pa, ne znam, pojedu čokoladu, pa onda trče do 10. sprata gore, dole, no... To je opterećenje. Ljudi koji preterano vode računa o ishrani i fizičkoj aktivnosti, to nije zdravo. Ljudi koji su skroz neaktivni, to nije zdravo. Zdravo je biti umeren. Jovana, neću mnogo te zadržavam, nego samo te pitam jednu stvar. Šta ti misliš? Koliko čovek od 70 godina... Dobro. Evo, čovek, muškarac, od 70 godina. Šta misliš? Koliko on u tih 70 godina samo jede? Eto, to su sve naučni... Pa vidi, ako spava... 8 sati, ajde, najmanje 8 sati. Znači, nek spava 30 godina, koliko jede? Šta misliš? On 3 godine jede po 24 sata bez prestanka. U 70 godina. 3 godine jede, ljudi. 1000 dana samo jedete. U tih 70 godina. Možda zamislite. I da vam kaže čika doktor, šta mislite, koliko vi unesete samo masti i jestljivog ulja u tih 70 godina? Pa 2000, 2 tone. Samo masti unesemo. Pa šta misliš, Jovana, koliko unesemo kilograma mesa? 3 tone mesa. Mi pojedemo za to vreme u 70 godina 6 tona hleba. Znači, to je prosek.
pa pojedemo 10 hektara, 7 tona krompira, kao 5, koliko, 5 hektara za 7 tona, ne znam koliko ide po hektaru. Ne. Ajde, nek bude tona, nek bude tona 2, ajde, 5. Čovek u svojih 70 godina, prosečan čovek, stanovnik Balkana, pojede 5 krava i 15 svinja, verujte mi. To je dokazano, nisam to smislio. I kada on popije u sto 70.000, to je treba, 70 litara tečnosti, a ostalih, ne znam, suhomesnatih proizvoda, ne znam, sireva, ne znam, tih stvari, to je 15 tona. Čovek, dragi moji, u sve to unese 100 tona hrane, 100 tona hrane u prvih 70 godina života. Kaže mi šta jedeš, ja ću da ti kažem ko si. Znači, nemoj, ajde da budemo umereni. Ja obožavam slatko, voli slatko. Ma, mislim, ja volim sve. Ja volim i slatko i slano. I ja mislim, volim. I stvarno ja ne volim. Mogu više. Znaš šta, da ti kažem nešto. Do 30. godine nisam pazila šta jedem. E, onda sam počela da pasim. I meni to opterećuje. Ja nisam srećna kad držim dijetu, kad ne jedem, kad sam gladna. Ja nisam srećna. Tako. Ja neću da budem nesrećna. Tako. I ja sam izabrala da mi je lakše da budem srećna i da možda malo lošije izgledam nego da bude... Ha, vidi da ti kažem nego nešto, da bude glas. Vidi, pazi sad ovo, malo lošije izgledam. Ti kažem nešto, malo sam sakrila stomak, ovako, sad kad si ti došao. Sakrila sam ovako. Izgledaš mnogo dobro. A to je što ti imaš, tebi usađeno, bila si fantastična sportista. Jesam. Ja, fantastična sportista i ti znaš, što kažeš, i ja jedem sve, ali umereno. Pa dobro, ja nisam doktor četiri bele smrti, izbegali su ovo šeće, belo brašno, masno hranu, ali ja jedem i slatko, i slano, i umre. Gledam da mi, da svaki dan bude kako treba, ponekakav mi se jede, ja pojedem i ne opterećem se. Znaš šta mi je suština? Super? Super mi je onaj tvoj program, ovaj, inače moram kažem našim gledocima, pleća je prejedno... Sam me reklamiraš. Pa ne, ne, vidim, ne, mislim, ne, reklamiram, zato što ja mislim da dobre stvari treba da se kažu. Da. Doneo mi je bicikl. Da. To ti je taj tvoj program, ti on osi... Zona zdravlja, jeste. Zona zdravlja, da sad, ajde da ne reklamiramo. Da ne reklamiramo, da. Da. Ali nekako, da ti kažem nešto, to ja znam da ja treba da sednem na taj bicikl i da imam trening. I 30 minuta. 30 minuta, i super i ako, je, da. I ako ne vežbaš, što ja radim, šaljem poruke. Ja, da. A, šaljem poruke. A ja lažem. Lažeš, evo sad je priznala. Ja se sve nadam. Kao je si trenirala, ja stalno ičem. Od ponedeljka, obavezno, pa da. Pa jeste, to sam i uradio baš sada zbog ovoga, nisam uradio zbog ove situacije, ja sam to krenuo još decembra prošle godine, evo godinu dana već radimo, to je da omogućim ljudima, ali stvarno da omogućim ljudima da bude narodni program. Narodni program. Šta to znači narodni? Samo da ne reklamiramo za nešto što je minimalno da bude, nećemo o tome da... Nije ni ove, ali je super. Reci ti meni šta ti je ta poslednja slika, da je nešto lepo za kraj. Ovo sve si mi bacim... Evo sad, dragi moji, da vam kažem oko jednu stvar za koju možda i ne znate. Vidite ovog dečaka ovde i on sanja čokoladu. Ne, on ne sanja čokoladu. On potroši čokoladu u toku spavanja. Da, da. Kako? Dragi moji, vi možda potrošite po jednu čokoladu od 100 grama u toku spavanja. Pa to znači da mogu da pred spavanje mrtva hladna pojedem čokoladu. E, greška. Baš ne. Gledaj greška? Ovako. Vidi ovako. Ako u toku dana imaš doručak, ručak, večeru, imaš užinu jedno između i recimo legneš da spavaš oko 10, govorim ono što je najbolje, 10-11 da se legne da spava, usudem se oko 6-7 i to je najidealnije, ti ustaješ mnogo ranije zbog toga, ali... Ja sam sad u toj... Ali vidi, znači suština da u 6-7 imaš večeru i da posle večere ne jedeš ništa pre spavanja, samo se pije voda ili čajevi bez šećera. Ali pazi koji čaj, kamilica, šipak, nana, ne ono crni, zeleni čaj koji sebi ima kao kafa, samo što ima kafa, ima kofein, ovo ima teofilin. Nego ove čajeve, bez šećera, i ti kada, a da nisi unela u toku dana više nego što ti je potrebno, nego da je bilo to umereno. Znači dijeta, dobro, razumijem. Ne dijeta, nego umereno s fizičkom aktivnosti. Tebe umereno, to je za mene dijeta, dobro? I ti kad legneš da spavaš, Jovana. Dobro. Ti pošto si mlad. Ja mršavim, jel da? Da, a na zbog čega mršaviš? Mršaviš zbog toga što tvoj organizam troši kalorije za osnovne životne funkcije, za rad creva, za disanje, za rad žlezda, s unutrašnjim lučanjem. To se zove bazalni metabolizam. Spavaću malo duže. I tebi je to kalorija po satu. Ne, ne, kalorija po satu.
i ti imaš recimo 50 kg, 50 nešto. Što si slad. Ne, 50, koliko imaš? Ajde da kažemo 50. 62, evo ga me pita. Evo 62, ajde, 50 i nešto, nemaš 50, nego 50 i nešto, mislim da imaš 55-6, ozbiljno. Ali ajde, 62, da kažemo 60, da se nađemo na pola puta. Dobro. E vidi, 60, evo sad ću ja završavam odmah. Ne, ne, ne treba da završiš, nego ja samo gledam... 60. Vesti najnoviji. Neću više nikada da me pozoveš. Hoću, kako neću, super. Gledaj, 60 kalorija na sat. I ako spava, to ćeš, znači tvoj organizam troši 60 kalorija da ništa ne radi. Kalorija po kilogramu. Dobro, razumela si. To je 60 kalorija samo da spavaš. I to je 60 kalorija na sat. Puta 8 sati 480 kalorija. A koliko ima jedna čokolada? 500 kalorija. Potrošila si čokoladu za 8 sati spavanja. E, zato je bitno da imate da se obročite i da jedete umereno. Dobro, samo mi reci za kraj. Svi su te pitali to, ispričao si ovde na ovoj televiziji to nekoliko puta apropo korone. Da li si i danas mišljenja da oni koji su zdravi, vode baš zdrav život, da ih teže korona napadne nego one koji su pošači, one koji se tako... Pa oni koji malo nezdravije, malo nezdravije žive. Oni koji imaju umerenu ishranu, umerenu fizičku aktivnost, dobar stan i pozitivan stav prema životu, svakako su manji faktori rizika od obolevanja. A mi koji preterano treniramo, govorim za sebe, koji preterano trenira, jer sam bio profesionalni poluaktivan sportista čitav život, kod nas to hoće. Mene je zato i uhvatila korona od preteranog treninga. I teško upala pluća? Osrednja teška. Osrednja. Pratili su te me svaki dan. Jesmo, da, dobro, dobro. Hvala mnogo na gostovanju. Bilo, bilo, prošlo, ne ponovilo se. Ne ponovilo se. Dobro. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala tebi. Nisam mogu davio, nisam. Ne mogu sad baš da ti kažem hvala na ovim savjetima, pošto stvarno, znači kad god dođeš, mene grize savest šta sam sve jela juče i što nisam vežbala. Dobioš poruku danas. Da, znam. Pa ponedeljak je od danas.